ekipa emisije Radim Gradim nalazi se na Vidikovcu u Farbari Belkom i ovdje smo kod našeg prijatelja Momira. Sada dok ne nađemo Momira, ja sam malo krenuo u obilazak Farbare i ovdje možete svašta toga interesantnog da kupite. Ovo je na primjer stolarska olovka, ukoliko vam treba, a treba naravno svakom stolaru, i ako se ne bavite profi stolarijom, uvek zatreba poneka olovkica. Tu je naravno bilo kojim poslom da se bavite, potrebne su vam zaštitne rukavice, mnogo modela zaštitnih rukavica ima, pitat ćemo kasnije Momira koja zašta služi. Ako krećete, evo tu je i devojka, mislim nije ona tu, ona je ovde, kaže ne prska, minimalan utrošak materijala i ostavlja efekat glatke površine, akril gold, znači nešto novo iz Beorola, ne ona, ona se zove Jelena, ali ne ona, ona nije nova, nego je nov valjak. Dobro, onda tu imamo mnogo toga, još kažem interesantnog, ukoliko krećete da nešto sečete, razne vrste bonsika su ovdje u igri, raznih dimenzija, tu je naravno i metar, nešto što je veoma neophodno potrebno kada su bilo kakve vrste radova u pitanju, evo ja ću da ga stavim ovdje. Tu je naravno i zaštitni šlem, znači imali smo malo pre rukavice, ali obavezan je i pade mi olovka, zaštitni šlem. Tamo na početku ste vidjeli i brusne alate, znači ukoliko brusite ili radite nešto sa brusilicom. Već kažem mnogo toga interesantno, tamo sa druge strane su četke, pa idemo na četke. Da, tu su i četke, 50-tica, 70-tica, znači razne vrste debljih ili tanjih četki. Ukoliko se bavite nekim drugim stvarima, tu je naprijed gletarica, tu su krstići za pločice, ako lepite pločice, tu je mistrija. Bitno je samo da imate volju i želju da nešto radite, da dođete u Belkom i sve ima za vas. Evo tu je i naš prijatelj Momir, pa će nam on nešto i više reći o nekim novim alatima iz kompanije Beorol. Zdravo Momire! Zdravo. Evo malo obilazimo farbaru, rekao sam već mnogo toga ima u ponudi. Baš. Da, ukoliko neko želi da radi, dovoljno je da dođe samo do farbare i da uzme neki alat. Alate ima više vrsta, znači želja nam je bilo da proizvedemo i uvezemo alat za razne profile zanata. Znači kako za molarski, koji smo držali do sad, sad ima raznih alata od odvijača, klešta, maka za sečenje lima, za sečenje žice, armiračke. Tu su razne burgije, znači za građevinske materijale, za metal i ove za SDS, za burgije za ušice tipa filta. Da, pa ja sam već ovdje stavio. U svim vrstama dimenzije. Pa ja sam stavio već ovdje metar, rešio sam da radim nešto, pa dajte samo nešto napolim ovdje. Tu imamo te prstuke, ima ovako ovaj opasac za razne, znači zanate i alate. Znači možeš se... Ja ću da pakujem polako, trebaju mi klešta jedna. Hoćeš jedna armiračka klešta. Može, pa da, idem do armiračka. Znate da tvoje ima veća, manja. Dovoljno su mi ovdje. Ovo je više mi odgovara taj možda opasač za... Pa sve zavisi o kom je majstor reč. Znači koji alat, za koji alat šta služi. Imam ove, na primjer, ove najviše. Ta mala torbica za zidare, za ove tesare, za eksere, za čekiće, za stave. Imam ove torbe za alat, znači može biti alat bilo koji da se složi. Želja nam je bilo da taj alat bude kvalitetan i da bude po ceni pristupačan našim kupcima. A tu kod tebe se nalaze i furpene, silikoni, o kojima smo već dosta pričali u emisiji i rekao si sam da su ljudi primetili tu našu priču. Jeste, primetilo se dosta, dosta se i dosta se i prodaju, znači naročito novi ovi artikli, ovaj neutralni silikon, strukturni silikon. Zvoni telefon i non stop je akcija ovdje, tako? Non stop je akcija. To je dobro, to je dobro. Montaž git isto. Se prodaje isto izuzetno dobro, tako da je to purpene, čistači za purpene, ovi odvijači tipa VD. Da, mnogo ljudi zaboravi purpenu u onom pištolju ili ne očiste pištolj na vreme. Znači to, ko radi sa pištoljskom purpenom mora obavezno imati ovo, čim skine pištolj sa purpene, stavlja ga na ovo i očisti. Znači ako to ne uradi, odmah postavi ovo. A čekaj, znači pištolj stavljamo na to i onda prskamo? Da, bez ovoga znači nema. Samo se skine ovo, navije se pištolj i pritisne se i to se posao. Pištolj bude očišćen. Sprema znači za rad. Bez ovoga
pištolj se baca. Da, ja sam već mnogo puta u našoj emisijama pričao da, da je Momir ovdje jedna velika pomoć svim, ne samo majstorima, nego ljudima koji dođu da nešto pitaju, neki savjet traže od tebe. Da, totalnim amaterima, znači i početnicima. Uglavnom ima početnika i od 20 godina, ali ima i oni oko 60 i 70 godina. Da. Tako da ih treba pokazati pomoći stvari, da bi one mogli odraditi neke barem jednostavnije poslove. Evo, Sale se opremio, samo da vidimo, lopata za snijeg neće nam još biti potrebno, još je rano za to, ali zato u Belkomu imate razne vrste merdevina, tu su drvene, čelične i najkvalitetnije aluminijumske, tako da, pored ovog alata koji sam uzeo, potrebne su mi još merdevine i mogu da krenem da radim i da gradim. Ajmo!